Dobar dan i dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Grujin. U svet dronova kročio sam pre nekih 7 godina i na početku nisam imao pojma šta radim. Srećom, drugar je isto imao DJI Phantom 4 Pro verzija 2.0 i mnogo toga sam naučio od njega. Nakon jednog lupanja o hotelski prozor u Jagodini, prilično sam se bojao kako će izgledati svaki sledeći let. I priznajem, bilo je potrebno vremena da se taj strah prevaziđe. Međutim, posle izvesnog perioda, tokom letenja, naučio sam šta bi sve tačno trebalo, a šta ne bi trebalo da radim. A najbolji savet koji sam i ja dobio je da je dron najbezbedniji u vazduhu, jer je za to i pravljen. Iz toga sam odlučio da napravim video sa listom stvari koje vam niko ne spominje kada počinjete da letite dronom. Pa da krenemo. Broj 1. Pre nego što poletite, napravite malo izviđanje terena i pogledajte da li okolo ima kablova ili žica od dalekovoda. Te stvari su naša najgora noćna mora, odnosno svih dron operatera. Prvo, tanke su, tako da ih obično ne vidite na ekranu dok letite. I onda se desi da ih ni senzori za izbjegavanje prepreka obično ne vide, i to samo zato što su tako male. To je nešto na šta morate biti posebno oprezni. Dobra stvar je što, pretpostavljam da svi znate, da ako letite oko puteva, recimo snimate praćenje automobila, motora ili kamiona, ti dalekovodi se nalaze obično paralelno uz put. Uostalom, vidjet ćete i stubove za struju, pa će biti lakše. Zato kad god se spremate da letite, samo odvojite malo vremena. Pogledajte okolo gde se nalaze dalekovodi i na kojoj su visini kablovi, kako biste mogli da isplanirate svoj let. Jednom sam snimao polje uljane repice, a jedan od zahteva klijenta bio je da se u videu nalazi i njegov sin kako juri motorom nekim sporednim putem uz uljanu repicu. Sva sreća, pa sam relativno dobro procenio visinu na kojoj su se nalazile žice, pa je dron proleteo tik iznad njih. Na kraju je video bio odličan, ali je sve tako lako moglo da se završi sa velikom štetom po onog ko je snimao taj video. Broj 2. To je nešto zapravo veoma jednostavno i kad ovako kažem i smešno, ali i praktično, i kad ste negde daleko može da vam zakomplikuje život. Pre nekoliko godina bili smo na porodičnom putovanju i naravno nosio sam i fotoaparat i dron. I tokom putovanja leteo sam dronom, ali bili smo po manjim ruralnim mestima daleko od gradova i jedan dan hoću da snimim zalazak sunca, planinu, crkvicu, kad ne mogu da pronađem jedan od ovih malih džojstika. Kao da je u zemlju propao. Nisam ga našao, nekako sam leteo, ali to nije bilo to. Ko bi rekao da jedan ovako sićušni deo može da vam oteža posao. Zato vodite računa i o svim potrebnim sitnicama. Broj 3. Te drškice mogu dovesti i do sledećeg problema koji se u gejmerskom svetu zove stick drift. Na našem bi to malo rogobatno zvučalo, ali oni koji igraju Xbox ili PlayStation će tačno znati o čemu pričam. Pojednostavljeno, to u suštini znači da je položaj mirovanja džojstika blago van centra, a to znači da će se dron kad je u vazduhu polako kretati u stranu, čak i ako ništa ne radite. A kako dolazi do toga? Najčešći uzrok je kada stavite kontroler u torbu ili ranac bez skidanja džojstika. Tada se može desiti da kontroler bude naslonjen u stranu, a džojstik bude sve vreme u određenom položaju. To vremenom može dovesti do kvara mehanizma za centriranje džojstika, čime džojstik više neće moći da se vrati u centralnu tačku. Tako ćete imati problem svaki put kada budete leteli, nećete moći precizno da upravljate dronom ili da držite objekat u centru prilikom snimanja. Da biste to sve izbjegli, uvek skinite džojstike sa kontrolera pre nego što ga stavite u torbu. A ako mislite da vam je džojstik na kontroleru pomeren, postoji zaista jednostavan način da to proverite. Idite u meni za podešavanje kontrolera i pronađite opciju kalibracija RC-a. Kada ovo radite, dron mora biti isključen. Na ekranu će biti prikazana oba džojstika i trebalo bi da piše 0% sa svih strana. Broj 4. Kao i prethodna priča, sve je u ovom poslu povezano. Uvek ponesite i par dodatnih propelera. Padovi se dešavaju i obično kada srušite dron, desi se da ne uništite ceo dron. Najčešća stvar koja se polomi i što treba zameniti su propeleri. Bez obzira da li letite FPV-om ili dronovima poput Minija ili nečeg sličnog,
uvek se pobrinite da imate i rezervni par propelera. To je samo još jedna od onih sitnih stvari koje ne zauzimaju prostora u vašoj torbi, ali vas zaista mogu spasiti u hitnim slučajevima i mogu praviti razliku između toga da li ćete dronom snimiti kadar iz snova ili ne. Peto, jedna od čestih grešaka je kada ne kopirate materijal nakon završenog snimanja, kao i pravljenje backupa. Zamislite situaciju, napravite super snimke, zadovoljni ste kako je sve ispalo, dođete kući i ne kopirate materijal jer vas sutra čeka sledeće snimanje, a znate da imate dovoljno prostora na kartici i recimo desi se da negde izgubite dron i onda vam propada sav materijal koji se nalazi na kartici. Jedno je izgubiti dron, što je očigledno veoma skupo i frustrirajuće, ali to je nešto što se može zameniti. Vaši snimci dronom ne mogu. Zato se pobrinite da kopirate materijal čim se vratite kući. Ili ako nemate računar na terenu i mogućnost da napravite rezervnu kopiju svega, jednostavno ponesite dodatne SD kartice. Sa običnim DJI dronovima malo je ređe da zaista izgubite dron sa svim njegovim bezbednosnim opcijama i stvarima za povratak kući, ali u FPV svetu češće se dešava da izgubite dron. Ne želite da izgubite snimak sa celog putovanja samo zbog jednog sudara. Tokom godina naučio sam da putujem sa gomilom SD kartica. Preporučujem upotrebu profesionalnih micro SD kartica sa većim brzinama za snimanje, a koštaju do 30 evra. Broj 6 je slučajno isključivanje senzora dok letite. Većina modernih dronova ima senzore za izbjegavanje prepreka, bilo da je to samo napred, samo nazad ili punih 360 stepeni. Mini 4 Pro, novi Mavic 3 ili 4 kao i R3S svi imaju izbjegavanje prepreka od 360 stepeni, čime kupujete i duševni mir kada letite, pogotovo ako letite bočno, odnosno sa strane ili unazad. Obično ako letite ka zgradi, nekom drveću ili slično, senzori će to registrovati i sprečiti dron da se ne sudari. Ali ponekad ljudi, a i meni se dešavalo, da u više navrata slučajno isključe izbjegavanje prepreka aktiviranjem sportskog režima. Ništa ne morate da menjate u meniju, a lako je zaboraviti da se senzori isključuju kada to uradite. To može da vas košta i ako letite i snimate novijim dronovima, izumirate željeni objekat, a zapravo ne znate šta je u tom momentu direktno oko vas. Zato budite posebno oprezni kada letite u sportskom režimu. Ako idete unazad ili bočno, iskreno bolje je da ga držite u normalnom režimu kako biste koristili sve senzore na dronu. Kada smo kod zoomiranja, sa dronovima poput Minija, ako snimate video u 4K rezoluciji, možete zoomirati do 3 puta. Ako snimate u Full HD-u, možete zoomirati do 4 puta. Kada se nalazite negde napolju, na terenu, na bilo kojoj lokaciji, sve to će odlično izgledati na ekranu kontrolera ili mobilnog telefona. Međutim, to tako izgleda jer je ekran prilično mali, a prenos slike je u nižoj rezoluciji. Kada dođete kući i prebacite materijal na računar i pustite ga na većem ekranu, bit ćete razočarani rezultatom. Vidjet ćete da snimak i nije baš tako oštar, razlog za to je zato što je zoom na ovakvim dronovima, kao što su Mini 3 ili 4 Pro, digitalni zoom. Za razliku od optičkog zooma gde možete zoomirati bez gubitka kvaliteta slike, digitalni zoom jednostavno kropuje sliku i onda je digitalno upscaluje, odnosno povećava. Zato ona postaje mutna i ne baš oštra. Moja preporuka je da ako sa ovakvim dronovima želite snimak najboljeg mogućeg kvaliteta, nikada ne koristite zoom, već umjesto toga približite dron objektu koji želite da snimate. Time ćete dobiti snimak najboljeg mogućeg kvaliteta. Osma stavka bila bi letenje po vetru. Ako duva, isplanirajte putanju leta uz vetar. Na toj ruti neka se nalazi sve one stvari koje morate da snimite. U uslovima bez vetra možete letiti dronom koliko god želite. Ali ako je jako vetrovito i krenete da letite niz vetar, dron će mnogo više trošiti bateriju prilikom vraćanja uz vetar i time možete doći u situaciju da izgubite dron. Dakle, putovanje nazad kada idete niz vetar je lako. Međutim, vazdušne struje tako funkcionišu da na svakih nekoliko stotina metara vetar menja smer ili svoju brzinu. Pa onda probajte da se spustite malo niže, gde su udari vetra slabiji.
Broj 9 odnosi se konkretno na slučajeve kada letite sa nekog pokretnog objekta, na primjer automobila ili čamca. Dakle, kada poletite, početna tačka će automatski biti mesto odakle je dron započeo svoj let. E sad, ako poletite i dronom pratite sebe u automobilu, a prešli ste recimo kilometar ili dva, dron će i dalje biti veoma blizu vas, a na ekranu ćete vidjeti da imate dovoljno baterije da spustite dron. Međutim, tu je caka. Dron i dalje misli da je početna tačka veoma daleko. Dron će po defaultu da krene nazad ka mestu odakle je poleteo i zato treba voditi računa da se ta pozicija vraćanja drona promeni. Ako se desi da nekako izgubite vezu sa dronom tokom ovog procesa, recimo da je automobil iza nekog drveća, brda ili nečeg sličnog, dron će se jednostavno vratiti tamo odakle je krenuo i sleteti bez obzira šta se tamo nalazi. A to je posebno problematično ako ste poleteli sa čamca. Sletanje na vodu nije baš sjajno, ali možete lako da odete u podešavanja i promenite početnu tačku na kontroler ili mesto gde se dron trenutno nalazi. Ja uvek biram samo kontroler. To je jednostavan savjet koji vam može spasiti dron u određenim situacijama. 10. Još jedna od korisnih stvari je i ova. Kada pogledate prednju stranu minija, vidjet ćete dve LED diode. Međutim, da li ste znali da one nisu tu samo da bi videli jasnije dron dok je u vazduhu? One mogu da trepću u nekoliko boja kako bi bili obavešteni o različitim statusima drona. Recimo, ako vidite kako se naizmenično menjaju crvena, zelena i žuta, to znači da se dron uključuje i da radi svu potrebnu dijagnostiku, odnosno sve potrebne provere pre poletanja. Ako trepće žuto, to znači da dron nije povezan sa kontrolerom ili da je signal kontrolera izgubljen. Kada se kontroler poveže i dron ima GPS vezu, počeće da trepće zeleno. A ako vidite da trepće crveno, to ukazuje na slabu bateriju. Sporo crveno treptanje ukazuje da dron više ne može da poleti zbog preniskog nivoa baterije. I na kraju, ako počne brzo crveno treptanje, to znači da je baterija na kritično niskom nivou. Ovo je bila lista stvari koje vam niko ne spominje kada počinjete da letite dronom. Mi se vidimo ponovo za 2 nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal, ako želite ostavite i neki komentar ispod. Ja sam Nemanja Grujin i mnogo vas pozdravljam. Ćao!